Poštovani gledaoci, u okviru današnje posjete Atomskoj banji Gornja Trepča, za trenutak smo malo zastali da porazgovaramo i sa pacijentima koji posećuju ovu prirodnu Božiju blagodat. Predlažem da malo čujemo i njihove životne priče. Evo pred mene jedna gospođa koju ću ja pitati koliko dugo dolazite u banju i odakle? Ovo je sad 5. put, ja dolazim iz Švajcarske, da vam kažem, iz Bazela, ali ne dođem direktno i dolazim iz Herceg Novog momentalno, zato što dole imamo kuću, pa onda dođem svake godine ovdje da se lečim, jer imam multiple sklerozu. Je li imate? I imam, kako ne, evo došla sam sa štapom, sad ga nosim. Pitaju me, babe, je li će biti danas kiša? Pošto nosim kišobran, rekao je, to nije kišobran, to je moj štap koji se mota. I tako da sam jako zadovoljna. Fantastično su kupanja, imam 2, onda imam svaki dan fizioterapiju i svaki drugi dan masažu kod Jelene. Koliko godina ste imali kada su vam saopštili da bolujete od multiple skleroze? I put kad mi nije bilo, pala sam, onda su mi ustanovili u Švajcarskoj da imam multiple sklerozu. Imala sam 58 godina. I oni su se čudili da sad sa tim godinama dobije neko multiple sklerozu. I onda sam ja, jer tamo sam se lečila, išla sam isto po banjama i stalno sam na fizioterapijama tamo i pijem lekove i dobijam sama sebe, špricam sam Avonex. Šta ste osjećali? Kako su krenuli prvi simptomi? Noga mi je ovako skakala, leva noga. I onda tog dana kad sam pala, ja sam otišla i tako sam se rasekla tu jer sam udarila glavom u jedna staklena vrata. I onda ja sam bila svesna, telefonirala mom mužu on nije daleko radio, da sam ja pala da imam umfal, on je došao za 10 minuta i odvezao mene u bolnicu. I onda sam ja tu ostala 16 dana. Ali sutra dan kad sam htjela da ustanem, meni je noga bila oduzeta leva. I onda sam morala da učim da ponovo šetam. I mislim, procedura je bila jako velika i duga. I posle toga, kad su mi to malo stabilizovali, ja sam onda, bilo je meni 2 godine dobro. Ali posle sam uvek sam dobila šubove, ja ne znam kako bi vam to rekla na našem jeziku, i ja padnem. I onda bi me opet morali da nose u bolnicu. Bila bi tu možda 5 dana, nedelju dana, dobijem infuziju sa kortizonom. 5 dana po pola litre, normalno razređene. I onda kad izađem, ja sam posle pola godine, godinu dana, super. Ali u posljednje vreme, posljednje godine, bilo mi je sve češći ti šubovi. Onda su oni meni preporučili da ja uzmem tu injekciju Avonex koja košta 1700 švajcarskih franaka. I onda i svakog petka sam ja išla kod doktora, a sad već 4. godina ja se sama špricam.